Dve ljupke mlade Šiđanke retkih imena, Laura i Srna, na opštinskom, a zatim na zonskom takmičenju Pesniče naroda mog, izdvojile su se posebnim talentom među recitatorima i zajedno sa najboljima plasirale na pokrajinsko. Srna Aničić je učenica druge godine gimnazije Sava Šumanović. Od osnovne škole niže nagrade i diplome sa recitatorskih takmičenja. Uz talenat i pripremu važan je odabir pesme kako bi je besednik izneo u najboljem sjaju, kaže mlada gimnazijalka. Recitovala sam pesmu, ljubavnu pesmu Mirjane Bobić-Mojsilović, pesmu koja je stvarno po meni vrlo zahtevna i trebalo mi je stvarno vremena da je shvatim i u tome su mi pomogli moji roditelji, tako da sam se uz pomoć njih pripremala za ovo takmičenje i naredna, nadam se. Imam sada pokrajinsko krajem aprila, tako da pripremam se još i pripremat ću se još i što više bude bilo potrebe. Dobili smo tamo u Mitrovici neke smjernice šta da popravimo, na čemu da radimo još više, pa uz pomoć tih, da kažem, kritika se trudim da budem što bolja, da vidimo kakvi će biti rezultati dalje. U kategoriji viših razreda osnovnih škola na zonskom takmičenju recitatora predstavila se Laura Jovanović, učenica 6. razreda osnovne škole Sremski front. Ove godine odabrala je pesmu Ljubice Ognjenović. Ovo nije ljubavna pesma, jer za nju moraš da budeš zaljubljena. A ja eto nisam. I tu je priči kraj. Mogla bi sada ovo da posvetim svim svojim drugarima ili porodici, ali eto neću. Ona je samo za jednu osobu. Već u prvom razredu Laurina učiteljica je otkrila njen talenat ukazivanju proze i poezije. Od tada redovno učestvuje na smotri Pesniče naroda mog, a među recitatorima nižih razreda stigla je do republičkog takmičenja. Bila je veoma velika konkurencija, ali uspela sam da se plasiram. Imala sam malo treme, ali uspela sam. Kaži mi, koju si pesmu recitovala i ko ti je pomagao za ovo takmičenje? Recitovala sam Ovo nije ljubavna pesma od Ljubice Ognjenović i pomagala mi je moja nastavnica Jelena Obradović. Ona me spremala i pomogla mi da usavršim. Sve je počelo od moje učiteljice. Ona je zapravo pronašla taj moj talenat za recitovanje i od prvog razreda sam se takmičila. Ono što pored besedništva spaja ove dve devojčice je amatersko dramsko pozorište Branislav Nušić i Šida, gde su obe ostvarile svoje prve glumačke uloge. Predstoji pokrajinsko takmičenje koje će biti održano u Sečnju 22. i 23. aprila. Držimo im palčeve.